Ma kakva crnkinja bre, neku budaletinu našao tamo kad sam bio u Francuskoj. Nisam imao nikakvu djevojku, sigurno jedno 3-4 mjeseca. I neku budalu upoznam u ovom, kako se zove, u klubu nekom. Neki drug tu sa mnom što je igrao Francuz. Hoćeš crnkinju, hoćeš. Rekao, ajde da probam crnkinju. Rekao, komu je mater. I ovaj... kako sam se pokajao. Znaš ti šta je? Zašto si se pokajao? Kakve su crnkinje? Nikakve. To je tako da oprostiš neki miris. Za malo nisam umro. Veruj mi da mi soba... šest nedelja mi je trebalo da mi sve izađe iz sobe. Taj neki miris, znaš ti šta je to? To nikad u životu nisam vidio. A ja još sam gadljiv na te stvari, to kad nešto osjetim, bilo šta. Jao Bože, ne možeš budalu više da ti... Čekaj. Ne možeš budalu više... Jesi pobegao iz sobe ili si ipak završio posao, pa sjatiš, a? Ma, krenuo bio da oprostiš i nisam mogao i nešto ja tu kao boli me stomak. Molim te, moraš da ideš ujutru, imam trening. I ona ode. Jao, kad meni neko će jutra zvoni, dođe na onaj interfon, razumiješ? Ja se slučajno, ja kad ona opet... Ona ti je mene dva mjeseca zvala na interfon. Dva mjeseca. I ja dva mjeseca virim kroz terasu od ozgo da li ona kogod mi zazvodi na vrat. Niti smijem kome da otvorim ništa. Čekala mi posle treninga. Išao, mjesto da idem 300 metara od hale do kuće, ja sam išao po 4 km okolo, okružio iz neke druge ulaze. A vidi, pakao sam imao s toj djevojku. A zna da je želela sa tobom da dođe za Beograd? Ko? Ona. Pa jeste. Jeste, ali kakav bre, za misli da je odvede majici Ćalu, crnkinju iz Nigerije. Mislim da je iz Nigerije bila. Vidi, ona je crna kao... Vidi, znaš šta je ova kamera, ova boja ove kamerice? E, vidi, crnja od toga. Ali vidi, mora da si joj nešto obećao. Čim je ona žela da krene sa tobom? Pa ja svako obećam nešto. A šta im to obećaš? Ma, ih joj, ne mogu da otkrivam sad, to sam... Jeste to uvek neka lažna obećanja, ili? A bila, stvarno, sad sam se promijenio, sad sam dosta bolji, iskreno.